Pozdrav svima, pozdrav dragi pratioci. Danas se nalazimo u još jednom novom videu. Jako je vruće u Beču, jako su velike temperature, jer otprilike kako je u Beogradu, tako je u Beču, kako je u Zagrebu, tako je u Beču. Jedino što je Beč blizu Alpa, pa malo više duva vetar, ali kad je vruće, onda je stvarno vruće. Ja noćas uopšte nisam mogao da spavam, pa mi je palo na pamet da pričamo o tome kako se u Beču bore protiv vrućina, kada dođe ovako vreme. Kada dođe ovako vrelo vreme, možete se obreti pored jednog od ovih uređaja, koji su instalirani po celom gradu, koji izbacuju sitne kapljice vode. Ja ne znam da li vi to vidite sada, da sam ja sada u izmaglici sećanja, ali vrlo prija, vrlo je lepo. Ako ste odlučili danas da jašete konja ili slona i onaj tušić na kom sam ja bio vam je premali, imaju i ove veće varijante. Znači, ovo su prskalice koje tako u hodu prskaju i osvežavaju okolinu na veliko. Tako da ne pričamo danas kao što smo skapirali o bazenima i ne znam kojim varijantama, nego ovako vraćate se s posla, srušit ćete se od vrućine i onda taman naiđete ovako vi i recimo pas ako šetate ili vraćate se s posla i možete da prođete kroz ove kapljice, malo se osvežite. Kad smo već kod teme klime, možda ne bi bilo loše da napomenem da su u Beču temperature slične kao i kod nas, s tim što je ipak malo hladnije. Znači ovde su zime malo oštrije, malo su jače, malo su duže, sve je tako za nijansu malo, dok kad dođe leto isto bude toplo kao što je i kod nas, s tim što manje to traje. Znači ovo će biti do septembra, oktobra ovako, a ove godine zima nikako da prođe. Znači nisam mogao da se načekam sunca, tako da sad iako je vrelo, meni je ono samo neka traje, jer je grad prelep kada je toplo vreme, kad dođe zima sve utihne kao i svuda, ali u principu očekujte slično vreme kao i kod nas kući, plus ako je kod nas bila kiša, evo nje ovde preko sutra. Tako obično bude, ja kad se čujem sa mojima dole, kao kako je vreme pada kiša, onda ja već spremam kabanicu, tako da eto i to da znam. Ovde na Donau kanalu, gde je inače lepo i osvežavajuće i lep je pogled i uveče se skupljaju ljudi da se druže, da piju piće, ovde dolazimo do highlighta ovog videa današnjeg, stvar koja je mene oduševila i koja pokazuje koliko su gradske vlasti ovde i pragmatične i misle na svoje građane. Dakle, ovde imate mašinu za kremu za sunčanje. Evo možete da vidite, kaže koliko je trenutno stepeni, ona radi na solarni pogon, meri temperaturu i do određenog vremena daje kremu. Dobijete kremu i onda ne izgorite po glavi. Uzet ću još jednom. Mislim, šta reći? Šta dodati na ovo? Imaju ljudi aparat za kremu za sunčanje koja je džabe. Eto, to vam je to. U zadnjih par godina na trgovima su trgovi su koncipirani drugačije, svuda su instalirane ovako ovi trgići za decu u kojima non stop je neka kao voda i non stop možete da se osvežite i možete da pustite decu da se igraju u toj vodi, da se prskaju i da se lepo zabavljaju. I ovo postoji u svakom bicirku, na svakom tom nekom kao mini većem trgu, postoji ovako jedan ovaj trgić za decu gde non stop prska voda, gde non stop idu ove prskalice i gde možete da se ohladite, a boga mi da se ohladite malo jače kao ja sada. Tako da u suštini možete da uradite ono što sam ja uradio, ako ne možete da odete na more, ako nemate vremena za to, date detetu kupaći, stavite ga ovde na trg i putu igumane za manastir Rične Brini, vi otvorite pivo u hladu, uživate, a mali se tamo trčka i sa drugom decom se prska i uživa, jer deci ne treba mnogo da bi bila srećna, da bi bila zadovoljna. Česme ima svuda i ono što nisam napomenuo do sad, česme imate svuda i ono što nisam napomenuo do sad je da je voda u Beču jako lepa, hladna, osvežavajuća
Ja bih rekao sa Alpa, možda nije, neka me neko ispravi ako nije sa Alpa, već je šta god, ali da je ukusna, da je lepa, to sam primetio kad sam se vratio kući i onda sam probao našu vodu i nešto mi je bila bljutava, nešto mi nije bilo jasno. To je u stvari zato što sam se navikao na ovu vodu ovde. Isto imate česme svuda po gradu, a ono što je isto lepo je što su česme tako dizajnirane da kada voda pada dole, ona upada u posudice da i vaši ljubimci mogu popiju vodu. Kao što možete da vidite ovde. Znači, odavde piju ljubimci, a odavde piju ljudi. Evo je voda, sveža, dobra, znači, najiskrenije, pečka voda je jedna od top 5 stvari koje ovde mogu da preporučim. Kada počnu te prave letnje žege, pored svih ovih prskalica i ovih česmi koje postoje, onda se instaliraju i ove pomoćne česme, u kojima isto imate ove prskalice za sveženje i možete popiti vodu. I evo, možete videti ovde, isto ide voda iz njih, a isto možete popiti vodu na prst. Evo ga, radi. Plašio sam se da neće raditi, plašio sam se da ću da se ispalim, pošto sam jednom došao tu i tu nešto sam čačko, nisam umeo da upalim, ali evo, izgleda sam sad ja naučio. U svakom slučaju, evo, to vam je to. Ako i ovo sve omane, niko vas neće osuđivati ako biste popili jedno hladno pivo u hladu. Tako da od mene je to za sada sve. Lajkujte, pratite, subscribeujte se, komentarišite, hvalite, kudite. Vidimo se u sledećem videu. Ćao svima!